Ljudi moji, danas Simpe i Šone igraju čovječe, ne ljuti se u Minecraftu. Buraz, ne ljuti se i vi se ljudi ne ljute, ali lajkujte ovaj video zato što ćete ja pobijed, Buraz. Pa sta ovo ljudi, aha, imam kockicu i dobio sam šest. E, halo, šest sam dobio. Znači ovo dobro. Igramo ko čovječe ljuce, batamo kockicu, šta dobijemo i ko prije dođe. Bukvalno, slušaj Impe, ako staniješ na ovo, kao što sam ja, znači na ovo plavo, bukvalno onda dobijaš duplo, razumiješ? Dobijaš duplo. A ako staniješ, slučaj, ako staniješ, da ti objasni majmune, ako staniješ na upitnik, šta se dešava, onda ideš u sobu na ispitivanje, kontakt. A, pitanja neka, jasno. Tako je, znači, ako odgovoriš tačno na pitanje, onda sebi skratiš put, ljudi, stvarno, idemo na ovom klipu, minimum 4000 lajkova i dole u komentarima, ajde svi sad zaustavite ovaj video i napišite da li ste, znači, da li ste vi ikada, kako se zove, igrali čovječe na ljudce, da ili ne, odgovorite, a ja sam Impe došao, znači, ovdje teleportovalo me, zato što sam stao na upitnik, i pa sad ovo kaže, koliko nam je, znači koliko nam je knjiga treba da napravimo bookshelf, znači tri ili jedna, joj tri ili jedna, ja mislim da je jedna, Buraz. I jao, ja sam ufuo, Buraz. I jao, Buraz, ništa mi ne govor, mogu za srce. Tri, Šone, a gore i dole ide bookshelf. Ne vezi. E, ali Buraz, iskreno, meni je bomba ispalo. Jes, tad, joj, izvinite ljud, moja greška, ovo je botovska greška, ali ne vezi. Pa realno, čak je bolje, Šone, što si pogriješio. Ej, Buraz, ja sam opet izgleda, pa realno ispalo je u mom slučaju bolje što sam pogriješio. Evo mene opet. E, kaže ovako, koji je durability iron sword, molim. Ako znate Buraz, ovo pitanje, lajkujte video. Ljudi, slušajte, stvarno, ajde ovako, znači zajedno igramo, vi odgovarate sa nama u komentarima, jel može? Tako je, eto, tako pošteno. Je. Impe, ko pogriješi konj, a? Buraz, pa ti s konj bio i ostao, majmo, nemoj riđat ljude, halo, koji je durability na iron swordu, da li znaš? Kako ne znaš? Ajde. Neću, brata, mi pobjediš. Dobro, evo ja ću odgovorit, a ti reci, jel može? Aj. Nadam se da je ovo, eto, ajde reci. 245. 250 majmune jedan. Majmunski. 245 treba. Mislim ima. 250 ima. Ja kliknu na 245. Aha, onda ne znam ja. Pa eto, vidiš da ne znam. Dobro, dobro. Vidite ljudi, ne da nam ovamo. Završi Buraz, ti ako sad staniješ na pitanje, bukvalno možeš da dođeš u finish prije me. Molim. A ja sam dobio double. Dobro, čekaj sad, brate, ja bacam, molim te. E, inače, ljudi, ako stanimo na crvenu, vraća nas na početak. Tako da, ja sam sad bio blizu. Pa bio sam blizu da stanim. Jaj, ode mi pitanje. Tu, Buraz, joj, znam sad stanim. E, jao, tu je to, ljudi, ljudi. E, 1-0 za mene, 1-0 za mene, idemo dalje. Igramo, oćmo do 3. E, prezanimljivo, ljudi, vjerujem da ćete ovaj video svi ogledati do kraja. Opet ti prvi igraš. Opet, normalno, pa ja pobjedio, Buraz. Wow, eto, dobro. Crno, ovojka, ja. Evo me dvojka. Dobro, peca. Inače. 3, 4, 5. Znam se da si double dobio. Buraz, vidi ovo. Ali iskreno, dobro je. Sad ću dobiti, daj molim te, moram sad tačno odgovoriti, Buraz. Buraz. Da vidimo, kaže, šta postoji u Minecraftu, backpack ili bundle, dobro, ovo je lagano, ajmo dalje, vidimo se, Buraz. Ne jedan, pa nije fair. Znači, ljudi, vidite, ja sad mogu ovako da idem. Ali sad ću vam pokazati ovamo, znači, op, ajmo ovako da bacimo, pet, double, vidite, ovdje, Olimpe, molim, Buraz, ja nisam odgovorio na pitanja, mogu da idem preko ovog, ne konta? Ne možeš, neće, ne možeš, ona, pa neće. Vraća me, ništa, sve u redu, ajde. A što te tu stavio? Pa zato što sam pet dobio, valjda, ne znam, tu sam trebao, valjda, da budem. 3, 4, aha. Dobro, ajde, vidimo, šta ću da dobijem, pet, opet, a ovo me hoće double, šta je ovo, brate? Halo! Ti si sretan, druže, dajmo crveno. Dobro je. Nije dobro. Stvaro je crveno, ljudi moji. Svi iz početka, braćo moje. Slušaj. 2, 3, 4, ja sam prestao i broje, brate. Ja idem ono dok me ne hrene vraćati. To je to. A dobro, ja. Bukvalno. Znači, evo ovako. Eto, ovdje, ljudi, to je to. Šta znači? Opet. Ajde, molim te da tebe vrati. Morate vrati. Šta je? Šta znači? Double. Buraz! Pa nije fair! Dobro, došli ljudi moji u novu... Aha, ovdje sam, dobro. Impe, jesi ti kako išao na pitanja, brat? Još nisam. Buraz, lažeš ti mene. Šta je ovo? Koje je pitanje, šta je pitanje? Koji blok je stariji? Soul sand ili soul soil? Ja mislim da je soul sand. Tako je, doktore! Da, pa dobro, realno, prejednostavno. Ovo znaju ljudi koji nisu igrali Minecraft. 1, 2, hajde sad. Ajmo dalje. Da vidimo, jedan, baš,
pa, impe, pa ti ću pedestica. Dobro je, dobro je, dobro je. Dobro, tri. Impe. A, dobro je, dobro je, dobro je. Dobro je, uj, presjekuo sam se, Boraz. Jedan, dva, tri, ajde sad. Ej, ja ne mogu da vjerujem da ti nisi išao na pitanja. Vi opet nije na pitanja, brate, što se dešava? Ooo, 1, 2, 3, 4, 5, ne da mi, pa mi ne da pitanje. Kaže ovako, osim papira, šta nam treba da kraftamo f.m, baner. A gore ti piše. Aha, dobro, nemam pojma, brate moj, Anvil, Bricks, ajde rećemo Bricks, to je to, logično, ljudi moji, ovo je lagano. Aj, dobro, tu je bolje nek da dobio peticu i šest. Realno, ima ljudi neki teški pitanja, iskreno. Buraz, pa majmune, vidi. Vidimo se, bura. Jedan. To, evo ga pita. Ajde, vidimo. Čekaj, ja sam moram prvo da baci. Jedan. To, Bože. Da imamo pitanje. Ajde. Kaže, koji napitak zatijeva magma krem kao sastoj? Pa kako da zna? Koji su odgovor? Mundan pošni ohor pošni. Mislim da mundan pošni. Pojma, evo, bura. To! Lažim da smo... Halo! Brate, ja ne mogu da vjerujem. Ja ne mogu. Kaži, koji je maksimalan level unbreakinga? 3, je li tako? Tako je, Roki, tu smo! Kako te lagana pitanja. Ti bacaš, molim te da ideš na crveno. Ne možemo, moram tako. E, pa ja zato što smo na istom. To, Bože, to, ajde, molim te. Ne. Alipe, zašto kad dobijem 6, brate, ne idem tamo? Lažeš, jel možeš ići? Molim, tu! Zovite me, Šole, profesionalac. Moraz, vidimo se. E, pa jel, a ne mogu ja, pa moram 3 dobiti. Lažeš ti me. Brate, pa lako je moguće da ćeš me stići. Lako je moguće da će ja stati na crveno, nemoj 2. A brate, što 5? Opet 5 dobijam. 4, Moraz. Vidio. To, Bože, to igrice, 4, dobro, ne mogu ja nigdje, ti 4, dobro, to, ajmo trojka, to, da, čovječe, ne ljuti se, 2-0, ljudi moji, e, iskreno, brate, halo, 7 minuta i nešto snimamo, bukvalno ne mogu, ne vjerujem kako je brzo prošlo, 1, tako, ajmo sad, daj me. Boraz, ti moraš pobijet, potrudit se, brat. Ja navijam za njeg, ljudi moji. Šta će ja tebe stići? Sad će ja Impe stat na triviju, odgovor to ovdje, znači tačno. Ja znam. E, double Impe, vidimo se. Eto, pa to je to. Pa to je to, Boraz, tu smo. E, nismo baš tu, jedno s polje ispred mene. Dva. Ajde, ja rekao. Sada, ako dobijem dva. Pet, ne valja. Jel vraća, jel de? Ja sto posto. Ma da, ljudi moji, e, ali kako gotivno vraća. Ljudi, pišite dole u komentarima da li želite još ovoga, a siguran sam da želite. Dobro, aj dobro, nije loše, ali mogu sam i double da dobiju. A ti na pitanju! Koliko srca imaju gardijani, što nekako da znam? Ijo, brate moj, pojma ne. 30. Dobro je, a koji je drugi bio odgovor? Neću reći. Pa znam da, Impe, ja ako dobijem to pitanje, ja sam kontra odgovor do 30. A budali, dobro, 4. Ajde. 3, 4, dobro. Iskreno, e, brate, da budem iskren, znači, baš uživam snimajući ovaj video. Ne. Ja isto. Bože, drago. Ali ne brojim, Impe, ja ne brojim prije nek što... Razumiješ? Prije nek što krenim ka polju nekom, znači, ne brojim uopšte. 5. Ovo, brate, moj. A što ti na početku nije vjerojatno? Ajde, marš majmu na jedan. Ono, oj, Bože, drago. Soul Sand Vol. Ono, opet, ljudi moji, ovam. Dobro je, 1, 2, 3, 4, 5, koji je pitanje dobio? Koji su, ne znam. Dobro. Zaboravio sam. Dobro, ti već zaboravio. Mi smo baš onako skoncentrisani na pitanje. Da će ti dvojku dobiti. Samo dvojku, molim. Ajde, sad ga mogu stići možda ljuti. Samo dvojku ne. Jedan. Ajde opet jedan, da vidimo. Kaže, kako dobiti... Sky the Limit Advancement. Ajde da te vidim. Bura, sa Elytrom ili sa blo... Ajde reći šta, ne može sa Elytrom. Ja sam majmom. A s kojim drugim blokom je bilo? Neću reći, eto vidi. Ajde bolan, kreti se majmom. Ja mogu se kreti, dobro šut. Pa bura, dijem do života, a ne do kretnje, razumijem. Pogrešno sam odgovorio, 4. 2, 3, 4. Ne baš. Koji je šanse da jedan dobiješ? Uj, moraš 2 dobro, brad. Malo prije sam 2 jedince dobio, nemo više. Ajde. 4, dobro. To, stiću ja tebe, brad. Stiću ja tebe, brad, znoski, Riki, eto mene, Impe. Ajmo, to, bože. Ajmo, 1, dobro. Ajde, ovo je tebi treba. Ne,
Ohoho, to Rocky! To vraćaj se nazad! Vraćaj se nazad, dva. Koliko ja sreće. Impe, evo me na pitanju, Borac. Šta si ti meni rekao malo prije? Jel, Impe? Šta si ti meni rekao? Što si na početku? Kaže, u Minecraft... Slušaj ovo, baj. U Minecraft 1.20 data packsu... Molim, šta je ovo, baj? Kako... U Minecraft 1.20 data packsu 15, koji su data packsu... Brat, šta je ovo, kakva je ovo ba pitanje? Neka, malo. Pogrešno sam odgovorio, ne vezi, aj vidim. Ma ne znam, sam sam kliknuo na neki button. Koliko blokova može pisati? Brat, ba, kako je ono pisao? Pa kako da znam. Ko je ono prevodio, jesi... Halo? Tebe, brat. Jel? Čuješ li ti mene? Čestim te! A nemoj me ništa, a ti znači počin... pitanim ni do čeg, znači ni do čeg mi nije. Brat, ko je ono prevodio sve pitanja, bola majke? Pa ne zanima me, brate, mili, mogu sam sad baš daleko otići. Dobro, ništa ljudi moji, ajmo dalje, da vidimo, ja, bacamo, pet. To je to. Aj, čao, čao, čao. Abo dalo, ja sam mislio da je crveno. I jao, Impe, ovo ne valja, meni sad treba 4, brate, jel? Nemoj 3. Up, ne mogu, ja sam ponadu, 5. Dobro. Znaš ovo krenu. Pa koji je ovo put, brate, u ovoj rumi? Ajmo mu razbo. Nemoj molim. Nemoj molim, mogu kako preskočiti. Da vidiš kako je meni, brate. A ovo, brate, pa šta je ovo, brate? Ovo, vidi je da. Nulu, šta je ovo, Jarko nulu dobio? Jel, moguće rekao i ovo, če? O, brate. Bože, dragi, bože. Ovo je već pretješka. Aj mi smo krivi, brat. Ja stanem na pitanje. A i ja mogu sam budak. Evo trivi, aj molim te neko normalno pitanje. Kad pisma može 12 zagura, nije. Ne znam, nije. Evo ja. Aha, dobro, kaže ovako. Koliko nam Batkova vrati jedna jabuka? Otkud ja znam, Boraz moj. 4 ili 2? 4 ili 2, Impe, ajde. Halo. 4. Boraz, dok si to rekao, 2. I ovo još 4. Imaj mu neka, pa kad to ne znam. Moja krivica, Boraz. Pa ne, pa ne, Impe! Which of the, koji mob se ne može imitirat sa notebookom, bože, dragi, kak vam... Koji su odgovor? Vider ili Creeper, aj Vider! To, tačno! Bože, dragi, pa dobro je za Creepera, znam i ja, aj moj pitat, ajde, molim te sad. Sad, aj bac to što prije, dobi jednu trojku, ajde. To, uj, bože, dragi. Dobro, kaže ovako. Dijamantski i netherite armor su isti po jačini, au, pa nisu valjda isti. Jesu ili možda jesu, a teško pitanje. Jesu li ili nisu? Buraz, iskreno, tako jednostavno pitanje, a u istu ruku... Da, nisu, logično da nisu, pa da te odmah pomogu. Majmo ne jedan, majmo se. Ne, ne, vidi, netherite armor je samo izdržljiviji, ja mislim, ako tako gledamo. To? Šta je bilo? I ti odgovor... Šta ti dobio što nisi rekao? Koji potion piju vendoring traderi? Ma, aha, dobro. Pa koji? Jel to dupno? Nije. Koji? A invisibility uvijek. Čitaj, majmo ne jedan kad staniš na pitanje, međo. A, zvunio sam. Ti ne stade, ja gledam Impe, rekao sam nije što da zabolo, razumijet? Ajde, hop, da vidimo. Dva. I joj, nemoj, molim te, baš. Impe, pa ti skontaj koliko mi zapravo ovu rundu igramo dug. Ja, ba, ova, baš dugo ide, ali sad ako dobijem što... Ej, ja sam dobio. Baš to stido. Nemoj tri, molim te. Molim te. To! Oj, bože, ja ne mogu da vjerujem. Četir čovjek dobije. Ajmo ovu na brzinu. Ne, ja govorim što ću od brzine ovu, da. Pet. Tooo! A nije. Dobro je. Uuu, pa ti mogu dobiti, šta treba? Šta treba? Tri, četiri, ajde. Ajde na pitanje što je. Aha, dobro, čekaj ba Impe. A četiri, to bože, to bože, pa to, pa to, e da vidimo, koje su šanse. Ovo stvarno ne mogu da vjerujem, brate. Koje su šanse da nam glow speed dropa glow inset. 16%, hajde ba, hajde. Ma lak, ma 100%, ma da. Pozdrav, Boraz, vidimo se. Var, zovite me što... Impe. Ja rekao ja, pa otkud ja? Ma ne konta, dobro. Uuu, 6, odlično. Odlično, ljudi moji, tu smo. Da vidimo 4. Dobro je, double. Sad ćeš ti na crvenu ovdje, ovaj drugi red, tu tebe čeka crveno. Boraz, ti se vraćaš na početak. 4. Da, brate, mili, ja do sad mogu... Impe, pa i ja se mogu prijeć, Boraz. Ma nisi, ti smo... Kako nisam? Pa, a ti koliko dva pija? Tri puta u ovoj sam što ne mogu pobjeti. Ne, čovječe, ne ljuce, znači vidno je drago. Šta pokazuje komparator od BNS bloka? Otkud ja znam, blage ja veze ne. A, level meda, to je to. Vidi, stigulo me govedo. Nisam trebao govorit. A Boraz, vjerujem, ja zaboravim, ja dok dođem, vidi ovo. Dobro je, uoj, prepade me. Šest. Dobro, ti znači tu.
Uajde ti dvojku jednu da dobiješ. Nemoj četvrlo, to je tu. Jel to, tu je sam pobjedio ili? Pobjedio. Ja ne molim te, to bože. Ja ne mogu. Ljudi moji, 3-0 im. Palo, nigde nema. 3-0, buraz. Ti dobiješ, ti si. Čestitajte, halo, čestitajte mi dole u komentarima, ljudi. I napišite dole u komentarima isto tako na koliko ste vi tačno pitanja odgovorili. I posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, poj.